U ovom predlogu zakona imate nekoliko članova koji su apsolutno nepotrebni, pre svega zato što ono što ste predvideli u ovim članovima je već normirano, regulisano nekim drugim zakonima, a Zakon o budžetu ne može ni na koji način da menja druge materijalno-pravne propise. Jedan od takvih članova je član 11, čije smo brisanje predložili. U ovom članu 11 vi, odnosno govori se o obavezama prema korisnicima budžetskih sredstava, na način kako se one srazmerno izvršavaju, pa šta će se desiti ako korisnici budžetskih sredstava ne ostvare prihode i primanja, kako će se, da će se utvrđivati prioriteti i tako dalje. I onda kažete, između ostalog, da ne možete amandman da nam prihvatite zato što se ovim članom preciziraju pravila za upotrebu odobrenih sredstava iz ostalih izvora finansiranja i prihvatanjem ovog amandmana moglo bi, zamislite, da se ugrozi stabilnost budžeta Republike Srbije. Ovo je zaista nešto što nema veze sa logikom i pre svega što je apsolutno netačno. Ovo što ste vi napisali i pogotovo što ste predvideli ovim članom 11 zapravo predviđa, ako bi došlo do toga da ne bude punjen budžet na način koji je predviđeno, da dođe do neke nesrazmere i tako dalje, vi biste morali ovde predložiti rebalans. Onda bismo govorili o rebalansu, a ne o onome što je napisano u ovom budžetu. Ovo zapravo asocira da vi i mi verovatno zbog toga i nemamo predlog zakona o izvršenju budžeta, zato što vi očigledno radite kako vam padne na pamet. Ovde fali, vi uzimate odande. Ovde nema dovoljno, vi stavljate tamo. Vi očigledno menjate i apropriacije i razdele i tako dalje. I još jedan razlog više, da je krajnje vreme da nam dostavite završni račun, zakon o završnom računu budžeta i onda ćemo moći relevantno da razgovaramo o svemu ovome što ste nam ovde vrlo sumnjivo u ovom članu 11 predvideli.